fiziološki raspon. Beba kljunoroga. Šringerov rastvora. Koliko je star? On se juče izlegao. Juče. Znači, pred nama je beba kljunoroga, ona je juče napustila jaje. I faktički to je bio taj nulti dan, danas je prvi dan života i danas je na Ringerovom rastvoru. Dodajemo je izuzetno minimalne količine srca, jetre, malo možda i mesa kasnije, čisto samo da bismo videli kako se pokreće sistem za varenje. I uvek se stavlja bela maramica ispod, da smo mogli da pratimo izmet. Da vidimo da on za sad ima normalan izmet, da izbacuje svareno žumance. Tako da će on ovih dana da palira u težini, a mi ga samo održavamo sa Ringerovim rastvorom da ne bi jako palirao. Koliko dugo dobija Ringerov rastvor? Ono će Ringerov rastvor dobijati skoro pa do napuštanja od gnezda. A inače, kod njih je još jedna stvar jako bitna. Znači, vidimo ovu roze boju. Znači, ta rozikasta boja je bitna da znamo da je sve ok sa temperaturom. I drugo, ove kesice nazad ovde, one moraju biti jako nadute. To znači da je ptica dobro hidrirana. I sad ne vidite van inkubatora vraćamo je nazad, jer do 15. dana ptica nije u stanju da drži svoju termoregulaciju, pa da ne bismo imali problema da se ne pothladi, moramo je vratiti nazad. Mali kljunorog gladan, ali prvi dan je jako bitno da on iščisti svoj crevni sadržaj, da potroši žumancetnu kesu i tek onda posle toga počinjemo da mu postepeno uvodimo hranu. Znači, za sad su to minimalni neki parčići, čisto da vam pokrenemo digestivni sistem. S druge strane, da bi se digestivni sistem pokrenuo, jako je bitno da ima i temperaturu i zato se dodaju probiotiki, probizimi i ostali preparati koji mu služe, pošto majka bi ga hranila u gnezdu polusvarenom hranom, mi to ne možemo, onda radimo dodatke tih preparata kako bi faktički njega mogli da podignemo, da neki nivo kad počinje sam da vari bez nekih većeg problema. Ono već lepo napreduje. Kanja mala. Da. Međutim, tu samo vodimo računa o tome što je sad počela da raste u ovom delu i tu je sad jako bitno, zato je na ovom kartonu ispod, jako bitno da se noge ne raskliznu. Zato moramo staviti taj rapavi karton dole, da bi ona mogla da sedi kao u gnezdu. I sad, što se kanje tiče, priča je identična kao i kod svih ptica, stavlja se svako jutro na vagu. Vidimo da je, sve vidite su bile rode, bela kanja. Ona je jutro imala 181 gram u 8 sati. To znači 30% hrane, to je na svoje mase 30% hrane treba da unese 54,3 grama u toku dana, podeljeno na 4 obroka, znači jedan obrok je 13,6 grama. Sad, mi ćemo da uradimo na sledeći način. Pripremljena je već unapred hrana, samo treba iseći. U pitanju je prepeličje belo meso. To baš mora ili... Pa, pinki bi bili bolji, ali pošto smo malo u nedostatku, nije ni ovo loše. Tariramo i krećemo da dodajemo. Znači, moramo da sečemo na male komadiće, da bi ona to mogla da guta. Jer bi i mama to u gnezdu cepkala na sitno. Dosta pojede. Da, nije više tako malo. Sad.
treba da se doda kalcijuma malo. Pošto ovo belo meso mora da nosi kalcijum zbog okoštavanja, kalcijum će vezati samo ako postoji D vitamin. Pomažemo joj u priči varenja hrana tako što se dodaje robizin. I pomažemo joj u varenju tako što dobija pozitivnu bakterijsku floru. Onda mi to uzmemo malo ovako, lepo. Umackamo da meso pokupi sve što treba da pokupi. I ono što ja insistiram da se radi sa njom od malih nogu, da se ponudi hrana ovako u gnezdu. I sad mi ukazujemo na to da je to hrana, da bi ona učila sama da jede. Pošto u prirodi bi je roditelji hranili, ali ovo je najbolji način da ona shvati da je. S koje stvari se treba biti strpljiv, nismo u žurbi. Sad naravno uvijek možemo da ponudimo i malo ringera ili vode. To olakšava gutanje. Naravno da je ona još premala da bi jela sama, ali je ideja upravo to da nauči da se stara o sebi što pre, jer kad dođe trenutak da se osamostali, bit će joj mnogo lakše preći naučiti da sama pojede hranu. Koliko si rekao da je stara sad? Treba bi da proverim napamet, ovo je neka druga nedelja života. Fino jede. Da, lepo jede. Da, ja mislim da će naučiti brzo sama da uzima. Pojente je ne forsirati je mnogo. Pojede koliko pojede, a ako nije gladna, nećemo joj dati punu porciju. To je mnogo manji problem nego da se prejeda. I samo je bitno da se rehidrira. Super. Ovako je dodajem kap po kap na jezik da bi stigla da guta. Na taj način neće ući unutra u dušnik. Dobro. Da se ne bi raskliznuli. Gotovo zato što male ptice rastu skokovito, znači disproporcionalno rastu određeni delovi i onda zbog toga.